Šta treba još uraditi? Da vidim. Trebamo da pročitam i da odgovorim na to pravilno. A mi smo to poslušali što je učiteljica poslala. Dobro. Suza, sam ću malo ovako uveliča da vidite. Slova su bila nemirna. Poredaj ih kako treba i dobit ćeš riječ. Aj sad to prepisuješ sve. Pišeš gore suza, naslov, pa onda nisi prošla tog pisca. Na sredinu pišeš kako tako. Suza. Stanislava. Odet ću Stanislav. Dobro. Stanislav. Femenić. Sam te spiše, malo sam odmakne. Femenić. Femenić. Neko će da zbunkasno se. Imalo sam promaklo puno. Femenić. Slova su bila nemirna. Poredaj ih. Znači ovako tačka. Kako treba i dobit
Pač. Reč. Da, dobro sam. Da li ti je? Ne, ne, nije, nije reč, nego riječ. Da. Riječ. Sad idemo na ovaj zadatak. Da, sad tek počinjemo, to je bio uvod. Suza. To je suza. Pišem ja ovdje suza. Ne, moraš prvo uzusa. A da. Pa onda tek suza. Sad. S, c, r, e. Pišem s, c, r, e. Pa onda pišem srce. Onda guta, onda tuga. Onda unce. Onda sunce. Pošto mi to ne može stati, još ću pisa prebacit na drugi red. Pa. Atnija. Šta je to Atina? Atina. Koja je to riječ? Tajna. Ajde ti onda prepisi to još dole, već je 10 minuta preduko.